Bre ljudi, evo ga jedan bagić. Evo vidite svinju koja je upravo u zemlji, koja vidite šta. Meni je skroz normalna. Meni je, vidiš. I meni. Evo. Ja sam se udario. Sram ti bilo. Evo ljudi, ovo su vam bagovi u Minecraftu. Sve. Opa. Imate vi ovdje neki blok koji treba se uploaduje ovdje? Da. I ja, meni isto. Koliko ova svinja ima healtha? Sigurno lampa. Ovako, welcome to... Koliko ova svinja ima healtha, majke mu ga spokandrknem. Šta si uzao? Samo dijamanski kameni mač, drveni mač. Da. Sve sam uzao, sve. O te meni? Marš. Evo čekaj, koliko ima mača? Pa daj će nam. Daj vamo. Ja sam uzao bio sve zašto mi treba. Vrati. Ja valim dreva. Dobro. Jel treba da ubijem ono? Nek svako ima po 2 mača. Ja imam po 3. Ja imam jedan. Evo tebi jedan. Raki će ostaviti, evo ovako. Čekaj, evo bacam ti ja. Svako ima po 2, a? Drži, baci sam ti tamo. Ostavit ću... Evo ovako. Evo ovako. Da pročitkamo ovo. Welcome to Sky Island Parkour. Dobro došli. Imate malo hrane ovdje ono. Dobro. Napravio lock i to je play. Pravila. Okrenite se vam, gdje se vas već? Evo me. Moja torta. Dobro. Evo ovako. Don't break. Nemojte lomiti ili postavljati blokove, igrajte na teško. Dobro, evo ga. Ja to fizički nemoguće u Minecraftu. Stavite svi da slučajno ne bi imali neki bugovi. Ja ti stavi isto. Dobro, evo ovako. This map has floating. Šta ti to? Ova mapa ima 7 letećih ostrva. Treba da skupimo svih 7 dijamanata u sakrivenim čestovima. 15 skokova. Srećno. Čekaj, prvo vamo. Pogledajte ovo ostrovo. Ovdje je moguće da ima. Na salašu. Ima jedna baba. Nje, unuk. Najveća budaba. Hvala vas onoga, kako živiš bez onoga, kako živiš. Jel, ladno, skoči. Dođi vama, skoči. Čekaj. Nisam za vam. Ko će prvi? Ja ću prvi. Ajde. Ovo će biti užasno teško. Čekaj, ajde, skači. Osvape. Ups. Fail. To! Dođi. Ja znam da skačem za razliku od vas. Znam i ja, samo što si me ti udario. Šutno. Fail. Ajde. Dobro. Ja nastavljam. Diskonektovali ste se. Ja sam. Shit! Meni ide. Izem ti čaleta. Meni ide odlično. Za sad. I meni. Samo da se kreneš! Ne moraš uopšte. Ja sam ladno pao, zašto mi su znojevi su. Zašto stalno umirem? Da, ali to posle 2. To posle 2. Ujutru. Ne! Ima jedna. Nema veze. A zanimljivo je, znaš. Ne! Nemojte toliko drati ide na žice po... Ne mogu da pređem našao sam skriveni čest. Ne mogu prvi da pređem. Ljudi, našao sam skriveni čest. Opa. Skriven stoji na otvorenom. Dijamant. I found a diamond, found a diamond. Viš taj? Pas Kiki, ja vidim Kiki trči za ovdje. Nema ga. Mi uvijek umrem posle ovoga. Okreni se, vidi. Rakić, okreni se. Ne morate da se krećete, se glupi. Aj probamo svi polako, onako. Mi drži živice. Ja sam... Ovo je tako iritantne igrice. Slušaj, ljudi, nemojte pokušavati oko od kuće. Mi smo profesionalni idioti. Ja sam prešao dosta. Ljudi, znate zašto služi ova vuna? Ne. Da pređemo. Ali ja nisam noob. Tako da ti ja. Vidimo se. Fuck yeah. A Kiki! Ko me udario? A nije niko. Ja ću vidjeti da ovdje bude. I rakuni padi se neba. Vidim ti stavio vunu. Tin. Zašto mi krenuo živice? Ne. Kako sam prešao? Kako mi dira živice što stala pada na prvom skoku? Imam ideju jednu. Ali veoma je rizično. Opet sam. Veoma. Znate šta? Uzmemo krevet. Evo ja ću uzeti krevet. Tići.
Evo ovako. I napravit ćemo kad bude noć. Evo, kad bude noć došla. Svi moraju da dođu, evo tu gde je Kiki. Aha. I Ja sam već prešao to. to ćemo kao da napravimo, kako se zove... Ne! Daj, zašto nema čučanja ovdje? Ne. Ovo baciš u to. Oh yeah. Ne, bez čitame. Bez modova. Da nije lik rekao da nema. Ne! Fuck. Oh yeah. Ja mogu ovo sad. Oh yeah. Daj, nisam stisnuo, skak, sad će polupati. What the fuck, kako? Aha. A mi ne na žice, što stavljamo. Oh yeah, ajde. Gde si O ti? da, Gde si ti? ja stigu do kraja. Evo ga. O je, još posljednji oblačić i ja moram da napravim ovaj save ovdje. Screenshot. Ne, moram iskoristiti mun, ne mogu. Ili moram. Evo Ovo moram. radiću konačno. O je, oh fuck, kako ovo raditi? Ko je Dragon? Dođite vamo, Ja vidim. sam. Vid mene. Čekaj, Nemci, čekaj. Ja sam još uvijek ovdje na glupom početku. Evo ga, da vidimo, da li je ovo dostojan izazov. Čekaj. Nemsija, 1, 5, 1. Idemo. 3, 4. Drživca ova igra. Nisam iskačio. Nisam iskačio. Aj, od početka. A fuck. Ojoj. Ojoj. Nemci, čekaj. Dođete ovako, sam trči. Znate šta ovdje trebate? Sad kad bude... Samo trči. Ne, morate da skočite sad na ovom posljednjem. Mislim, tu sad gde ste vi. Morate da Ajde, ko je skočite. Dragon? Ajde. Ja sam. Rakička. To. Ajde. To. Aj, ovo zarazno. A, može. Ali vi držite, zašto me stalno ubija posle što umrem. Ej, imam ideju. Pa nisam ni na oblak skočio. Znate šta? Ali znate šta da radite? Evo, uzmete drvo. Uzmite ovo drvo, vidite šta je drvo, uzmete na sve... Nije Fuck, zaustavio me u lost. Nije fura, Nemci. Ne. Fuck, treba nam treba. Ne kažem to zato što ne znate, ili ne znam, ili ne znamo, ili ne znate. Ili ne Ti znam. učiš zombije pošto je noć. Rekao da igramo na hard. Da, rekao da igram. Evo, stavio sam ja tamo checkpoint. Kako checkpoint? Mislim, krevet sam. Poneo sam krevet. Fuck. Pa, Ako ja uspio da stignem dotle. pa ti si tu već, ko je tamo? Ja sam skroz na O, početku. Kiki, brzo Ja sam legaj. na početku. Dobre, ja sam ovdje ljudi. Ja sam opet na početku. Jao, znate šta smo morali? Skidaj vunu odande. Da napravimo krevet. Da napravimo 3 kreveta i taj koji je najdalje... A mrzi me, lakše mi je sa njom. Ja sam još uvijek na... Gledaj ti gde sam ja, gledaj gde sam. To je sam na pesku sam ljudi. O je, sad čekaj, traži dijamante. A daj! Traži dijamante. Dobro, ja ću da pokupim. A daj, kako ovdje pređem? Da, ja ne mogu. Ja sam prešao. Najbolje što ja na tabletu igram, a ti igraš na telefonu i bolje igraš nego ja. Phone, ne, meni baguje. Za razliku od tebe. Ne tako. Meni buguje mozak Ej, da ja imam imam. krevet. Pa mi nemamo. A ne! Joj, Rakiću. Fuck, zašto mi stao pas? Kako mi ti polupatio? Sad napišu u chatu. Fuck. Tamo sam stigao do pola. Sad ću nešto ti. Sad napišu ono u chatu. Fuck. Ajde. Ima negde za TP. Fuck, Enderman. Ajde. Imamo negde za TP. Ima neko... Da, ne možemo. Čekaj da gađam pauku da rade. O je, idemo. A pa tak... Fuck! Pa! O je. Vidio sam Endermana kako pada. Evo ga, Kiki! Stizate, Kiki! Kiki, Kiki! Gde si, Nemci? Evo me! Oh, hejt, Maja! O, ne možeš donji, gdje je ovdje često onaj? Evo ga checkpoint! A ne, to su... Live! To, dolazi Kiki! Kiki! Ne! Ja nikad neću stići do vas. Kiki! 3! Možeš malo da prestaneš da budeš histeričan? Da! Ja te ne vidim, Nemci. Ja ovdje, ja sam još uvijek na glupom početku. Ja imam ideju. Evo ovako. Kako ste stigli do onda, ja nemam pojma. Ja tako ne znam da radim Jeeeej! Jesi, ti mene vidiš? Da. I hate my life! Neko otvara 6. Ja. Ja izlazim odavde, idem u block launcher.
Ajde. Nemoj da me udaraš, kaktus! Fuck! Molim. Ovdje drugi Iron. Diamond. Ne! Garant ovdje u pesku negdje. Ili možda... Ne, nije u pesku garant. Kako vi radite ovo, majke vam? Skar. Ajde prebaci se u block launcher, pošto si toliki noob. Daj mi tip Nije ovdje, neki. Nancy. Pokušaj kaktuse da uništiš. Možda ispod kaktus. Nije. Onda kopaj. Šta da radim? Moramo uništiti mapu nekakav. Mene upravo za skeleton zamalo. Ovdje je peša dole, mislim da je ispod toga. Ko ima tortu? Niko, ne ovo i rekao. Kio. Evo ga čest, našao sam čest. Sad ću baciti Evo ga, tusak. dijamant, torta i 7 krompira. Da ti si torta. Je, pa zato što sam gladan. Mislim, malo sam Ajde, trko. Nancy. Ono jedino što može da te ubije... Zvali Što Kiki. ne može da te ubije na ovoj mapi jeste glupi Evo, skeleton. Torta! Torta! Ne stane torta! Čekaj, sad ću da gađam one tamo noći. Nemoj njega! Si ti normalan? On će gađati. Čekaj, ajde da pomognemo Rakiću. Sad ću da ga... Ti pogodio zombi, ja? Evo, gađa zombija. Gađa krize. Ne! Nešto me gađa! Fuck! Upravo me ubio! Alo, samo udaraš. A to su zombi, ne! I ja sam pis... Zombi. I ja isto crku. Ali ovo je teško. A daj, moram se ponovo vratiti. I ja. Ne! Ljudi, Znači, ja tako ne mogu. ovo je... Parkour! Ja ću da... Nancy, aj neku drugu mapu, molim te. Ajde, idemo ljudi onda, pošto je trenutno, evo vidite, Ne, nemoj! ovo je posljednji skok. Evo, možemo još jedan tam na koju ispričam. Naći ćemo neku adventure mapu. Izvim ti I- ja ovu igru. Vidimo se. Pozdrav za cijelu ekipu.